Poslednjih nedelju dana proveo sam ne toliko vremena koliko sam hteo, ali malo vremena u novom softveru za blogging, verovatno nisi video, ali Dave Weiner koji je napravio, on je izmislio RSS, mislim da se preziva Weiner, možda Winner. Velika razlika. Nije, ili je Winner ili Weiner. Što je, ili je pobednik ili je prevedi Weiner. Kukavac? Da, ili si pobednik ili si kukavac. Uglavnom, on je pre 20 godina izmislio RSS, što je Real Simple Syndication, što je sistem kojim blogovi i ostali sajtovi mogu da standardizovani način da šalju informacije o novim tekstovima koji izlaze. I onda kad je Apple izbacio iPod, oni su iskoristili RSS platformu da prikače MP3 fajlove. U stvari nije to Apple uradio. Opet, Dave Weiner je to prvi uradio, kačio MP3 fajlove na svoj RSS i on je počeo i podcasting, mada je to malo kontroverzno jer ima par drugih ljudi koji su rekli da su izmislili podcasting, ali on je jedan od prvih, ako ne i prvi koji je to počeo da radi. Ali ono što je bitno da kad je Apple izbacio iPod, oni su preuzeli tu konvenciju da preko RSS-a se distribuiraju muzički fajlovi, odnosno ne muzički, nego audio fajlovi. A to je bitno zato što je RSS potpuno slobodna, otvorena platforma i zahvaljujući toj odluci Apple-a mi sada možemo da snimamo ovo i da stavimo na internet i da distribuiramo potpuno besplatno i nezavisno od bilo kog dobavljača softverskih platformi. Tako da ovo ljudi mogu da slušaju u svom, da li je Apple Podcast, da li je Google Music, da li je Spotify ili Amazon Music ili koji god hoćeš besplatni app na kome slušaš podcastove, Overcast. Uglavnom, ovo je digresija. Dave Weiner je prošle nedelje, pre tačno nedelju dana, izbacio svoj novi projekat, a to je dosta manje ambiciozan. To je novi način da izbacuješ blog postove i novi način blogovanja. A novi način blogovanja je da imaš jedan outline koji menjaš i da klikom na dugme to izbaciš kao blog. Mislim, jako loše, teško mi je da objasnim zašto je to toliko bitno bez ulaska u priču, zašto su outlineri bitni, šta su outlineri, zašto nema outlinera više i zašto je to dobro za pisanje i za razmišljanje itd. itd. Jer se sve to na kraju pretvori u jako komplikovane mašinerije tipa Roam Researcha ili se pretvori u grafički interfejs tipa mapa uma, a outlineri nisu to, outlineri su jednostavniji, ali u neku ruku i moćniji u svojoj jednostavnosti. Uglavnom, proveri, zove se Drummer, besplatan je, možeš da napraviš nalog, mislim, ne praviš nalog, uloguješ se preko Twittera, ne moraš da koristiš za pisanje blogova, jer je Drummer istovremeno i Outliner, znači možeš da koristiš za svoje privatne fajlove, postoji verzija koja je hostovana na tvom kompjuteru, ne mora da bude distribuirana, opet Electron je app, tako da je veliki 500 MB, zato što je tu i browser i sve biblioteke trajala, ali sama aplikacija je par MB, tako da ne moraš da bude na nekom serveru i možeš da ga koristiš samo kao outliner, ali možeš da imaš jedan outline koji je istovremeno i blog, tako da ako hoćeš ono za 3 sekunde napišeš dve rečenice, klikneš i on to izbaci u jako ono, lep je dizajn, ne moraš mnogo ni da se trudiš oko dizajna. A zašto je to bitno? To me postilo da ima par stvari o kojima bih hteo da pišem, ali nikako da se nakanim jer treba da formatiraš, da smisliš naziv, da postavljaš linkove, a ako imaš ovako neko rješenje, to je mnogo jednostavnije. Pre nego što, ovo je opet bila malo veća digresija, ono o čemu sam stvarno hteo da pričam, a to je ono o čemu sam hteo da pišem, ali imaš neki komentara za Drummer i za Outlinere i za Dave Weinera? U stvari sam video to, zato što gledam da pratim te na Twitteru, tako da ponekad vidim šta postuješ i video sam da si kao kačio par, pod znacima, probnih postoja ili šta već, gde si
U principu i na osnovu same strukture sam pretpostavio da je nešto poput toga, s obzirom da je baciš link sa Twittera sa malim komentarom, tako da nije baš quote tweet, zato što je van Twittera, već na tvojoj platformi, tako da je manje efemeralno, a sa druge strane mogu i da vidim kako možeš da se pretvori u nešto što može da bude ozbiljniji, poduži tekst. I nekako sam naslutio da je prijemčivo svega toga u stvari u snižavanju energije aktivacije između netoliko procesiranih, nerazrađenih misli na kraju publikovanja istih. Tako da sam se iskreno i zainteresovao, čak sam zamišljao ako bih ja pisao blog, onda bi ovo bilo rešenje za mene i moj mozak, s obzirom da ne uključuje previše razmišljenja koje moraš da, nego samo ja sam možda izbaciš svoje misli. A, tako da ću definitivno pogledati. A, što će odla... Mislim, da malo nisi možda malo fair prema Rome Research, zato što Rome Research nije toliko kompleksan, ali mislim, može da porastu kompleksnosti ako hoćeš, ali ako hoćeš da koristiš samo kao outliner, možeš samo da ga koristiš kao outliner. To kažem zato što sam zadnjih nedelja sve više koristim, s obzirom da vadim stvari za boards, i onda je mnogo zgodno kada povežeš ime hemoterapeutika i onda klikneš na njega kao aha, spominje se i ovdje i ovdje i ovdje i ovdje i ovdje i ovdje, i onda tako praviš konekcije između gde se koristimo romidepsin i tako da. Da, tako da to je moj komentar na outlinere. Ja znam da je Omni grupa imala onaj Omni outliner koji opet dosta skup i zatvoren. Mislim, vratno si ti imao iskustvo sa njim, s obzirom da si kupio dosta proizvoda od njih. I ne znam da li Tinderbox može da se svrsta u neku vrstu outlinera, i da li si o tome hteo konačno da pričaš ili ne? Ok, ajde onda da imamo čemu si to pričaš. Ne, da završim priču o outlinerima. Da, Rome Research ima funkcionalnost outlinera, ali kada ljudima prvo pričaš o Romu, neće ti to biti glavna stvar. Nećeš reći Rome Research je outliner. Pričat ćeš o linkovima, pričat ćeš o tome da je svaki blok ima adresu za sebe i entitet za sebe. Dakle, on nije, da, deo interfejsa i outline, ali ima još gomilu stvari dodatih tu, i kada ljudi prezentuju Rome, kada pričaju Rome, kada hoće da prodaju Rome nekome, oni pričaju tim drugim stvarima, ne pričaju outline. Isto tako, Omni Outliner je počeo kao dobar program za outlining, ali su nabacili gomilu stvari gde je to sad polu Excel tabela, gde imaš kolone, atribute, različitu funkcionalnost. Isto tako i Tinderbox ima jedan pogled koji je kao outline, tako da ti možeš te svoje beleške da hijerarhijski gledaš u vidu outlina. Ali glavna stvar u Tinderboxu, mislim, na prvi pogled je da je to liči na mapu uma, ali ne baš, jer imate grafički interfejs. A ono što je dublje je da je Tinderbox poluprogramski jezik, gde imaš varijable koje možeš da konfigurišeš u hodu, i da je u neku ruku i baza podataka, za koju, za razliku od ostalih baza gde moraš prvo da napraviš strukturu pa onda da ubacuješ podatke, Tinderbox je dobar jer možeš prvo nestrukturirane podatke da staviš unutra, i onda kako nazireš strukturu stvari koju želiš da analiziraš, tako polako praviš varijable i tako polako od toga praviš bazu podataka. Znači, to je ono što prodaje Tinderbox. Sve te aplikacije, to je ono što sam te rekao, sve te aplikacije imaju malo outline-a kao neku funkciju dodatnu, ali to im nije glavna funkcionalnost, i zato ne bih nazvao ništa od toga outlineri. Čak ni ono što ima outline u nazivu, to je Omni Outliner. Ono o čemu sam hteo da pričam, a mislim da... Kaži. Ne, okej. 9 minuta. Šta? 9 minuta? 9 minuta uvoda, je li to problem? Okej. Imamo vremena. Ono o čemu sam hteo da pričam je i tekst koji ću možda jedno, u stvari dva teksta, jedan je malo ulazi u politiku identiteta i ostale gluposti o kojima definitivno nisam mogao da pišem do pre mesec dana, sada vjerojatno slobodnije mogu da pišem o tome, ali ono što mi je palo na pamet, imajući u vidu moju trenutnu situaciju i razvoj dešavanja u posljednjih mjesec dana u pogledu moje promjene poslodavca i onoga što se desilo sa prethodnim poslodavcem, a to je značaj toga da čak i ako znaš da će se nešto desiti, nije dovoljno da znaš da će se to desiti, već mora da deluješ brzo, moraš da deluješ brzo, tačka. Primer koji mi pada na pamet, čini mi se da smo
spomenuli to je Leo Szilard, koji je onaj Mađar koji je imao patent za lančanu reakciju kada je bio izbjeglica u Londonu iz Nemačke. On je bio fizičar, jevrej, koji je pobjegao iz nacističke Nemačke. A ono što je bitno za njegovu priču je, prvo, pretpostavljamo da da nije bilo njega, ljudi ne bi tako brzo počeli da razmišljaju o lančanim reakcijama, svakako ne u zapadnoj hemisferi, možda bi Nemci pre počeli da razmišljaju o tome i možda bi oni pre došli do atomske bombe, tako da je on sigurno bio ključni, njegov izum lančane reakcije je bio ključni za to da saveznici prvi dobiju atomsku bombu. Ono zbog čega je on insistirao na tome da Amerika i saveznici moraju da dobiju atomsku bombu, je što je shvatio da ako je moguće do atomske bombe doći, da je jako bitno da u tome budeš prvi. A to je imao na umu zato što je video razvoj dešavanja u Nemačkoj i čak i pre nego što je bilo očigledno da će doći do holokausta i da će doći do koncentracionih logora, dakle pre toga video je u kom smeru idu stvari i spakovao je sve svoje stvari, seo u voz i odvezao se prvo u Švajcarsku, a zatim je došao u London. Jedan dan nakon što je on obavio tu vožnju vozom, su Nemci počeli da zaustavljaju vozove na nemačko-švajcarskoj granici i da vraćaju ljude sa određenim prezimenima nazad u Nemačku. Tako da je on za jedan dan izbjegao to da bude zaglavljen u Nemačkoj i naravno ne bi mu u prvih 6 mjeseci godinu dana tamo bilo ništa, ali na kraju da je ostao u Nemačkoj, verovatno bi, sigurno ne bi njegovo ime bilo na patentu za lančanu reakciju, verovatno ne bi saveznici ni razmišljali o atomskoj bombi. Jer i on u isto vreme, u jednom trenutku je otišao u Ameriku, tamo je insistirao da Einstein napiše ono pismo Rooseveltu kako je bitno da dođe do atomske bombe, to je sve dovelo do Manhattan projekta. Priča je jako dobra, dugačka, postoji podcast o tome, postoji mnogo bolja knjiga o tome, The Making of the Atomic Bomb, koju preporučujem, stavit ću linka tome. Dakle, prvo, treba da znaš u kom smeru idu stvari i kakva je situacija, ali čak i tada nije dovoljno to, nego moraš da uradiš nešto po tom pitanju, inače nema pojente da znaš šta će se desiti. Znači, konačno ćeš da kupiš generator za električnu struju, ne? Pa, mislim, mora još par stvari da se desi da bih to uradio, ali da, stvari idu u tom smeru, mora nešto da se uradi. Ono što je, ok, znači to je jedan primjer vezan za drugi svjetski rat. Drugi primjer vezan za drugi svjetski rat, primjer, i mislim da je situacija sa pandemijom i sa koronavirusom pokazala obe te stvari, znači delovanje brzo, ali razumevanje situacije i priznanje da stvari nisu redovne i da se nešto čudno dešava, to je jedan veliki iskorak koji ljudi moraju da naprave. Možda je trebalo sa tim da počnem. Jer postoji dosta porodica, opet u nacističkoj Nemačkoj, jevrijskih porodica koje se nisu pomirile sa tim da stvari nisu normalne i da moraju nešto da promene u svojim životima. Tipičan primjer za to je porodica Anne Frank. Znači, Anne Frank je poznata po tome, mislim, znamo po čemu je poznata. Ona je krila se po podrumima i tavanima različitih porodica u Amsterdamu, krijući se od Nemaca, ali ona je došla u tu situaciju zato što su se njeni roditelji, kao brižni roditelji, jako trudili da ostave privid normalnosti sve do ranih 40. godina. Što, mislim, super, ali to je dovelo do toga da su svi oni na kraju završili u koncentracionim logorima. Dakle, oni su se za vreme kristalne noći, za vreme progona jevreja, trudili da održe svoj redovni život, da se ne pomire sa time da stvari nisu u redu.
Dakle, to je još jedna stvar, moraš sebi da kažeš ne, stvari nisu u redu, mora nešto drugačije da se uradi. A onda treba to, tu stvar da uradiš. E, mislim da je pandemija bila dobar primjer toga gde institucije pre svega jako dugo se nisu pomirile sa tim da stvari nisu redovne i Svetskoj zdravstvenoj organizaciji trebalo je nedelje da kažu da, da, ovo je pandemija. Kada je već krajem decembra, početkom januara bilo jasno kako je stanje stvari, jer ako Kinezi krenu da grade bolnice niz čega i ubrzano i zatvaraju gradove, onda situacija očigledno nije redovna. Dobro, rekli smo da nećemo o COVID-u. Ovo je mala COVID digresija. A ono što je meni, mislim, znaš moju situaciju na poslu, kakva je bila i mislim, bilo je očigledno šta će se desiti, jer kad ti šef ima 92 godine, znaš koji je prirodni tok ljudskog života, ali dosta ljudi je pričalo o tome, ok, treba da se uradi ovo, ono, i onda kada je on na kraju preminuo, što se desilo ili umro, što se desilo pre, sad ima već mjesec dana, oni su bili zatečeni kao, ne mogu da verujem, čovjek ima 92 godine, treba da postoji plan šta će se desiti, kada on umre, ne ako umre, kada umre. Tako da mi u neku ruku, mislim, moja promjena poslodavca bila je ne, bila je posljedica različitih stvari, znači dosta stvari je ušlo u tu odluku, ali jedna od stvari je bila i ta da ne želiš da budeš tu kada svi krenu da ono, razmišljaju, čekaj šta ćemo, kako ćemo, kada se poremeti ekvilibriju. Da, s obzirom da je prošlo dve nedelje od kad si ti napustio svoje radno mesto pređašnje i nakon toga je on umro. Tako da možda si ti uzrokovao njegovu smrt s obzirom na tvojim odlaskom. Šal na stranu. Ne, to je palo mi na pamet u stvari kako je tajming ovoga što si ti uradio. Naravno, delimično je to i faktor nasumičnosti na koji ne možeš da računaš, ali kada se stvari tako dese, retrospektivno gledano, je tajming bio jako dobar sa tvoje strane. Jer ono, moglo da se desi pre mjesec, dva, tri, četiri i ne bi bilo toliko laka tranzicija, pretpostavljam. Pokušao sam da shvatim o čemu hoćeš da pričaš, jer sam dobio ideje u kom smeru mogu stvari da jedu i sad otprilike imam ideju gde želiš, ali u isto vreme ne znam u stvari da si to otvoraš tu temu, s obzirom da si rekao da ne želiš da se bavimo previše politikom, ali ja definitivno osjećam rastuću temperaturu i konstantno pojačavanje intenziteta sablažnjavanja na šta ljudi ne reaguju. I mislim da je ovo tema koje se dotičemo već neko vreme. I nije samo problem u tome, problem je što naravno svaka problematika je i rešenje svakog problema je na dijapazonu, ono, znači distribucije potencijalnih ishoda i također se nesam s idejom da ako se zalažeš za jedno rešenje u jednom domenu, da sad moraš da se isto vreme zalažeš za rešenje u svim ostalim domenima, ali to, mislim da se prostor za uopšte diskusiju kao takvu, barem u javnosti ili barem u pseudo javnosti zvanoj Twitter, polako zatvara, ali to je ono, da li je Twitter stvarni svijet, to je prva stvar. A druga stvar, jako je zanimljivo da si pokrenuo to, što sam bukvalno sinoć gledao ono Give me liberty or give me death. Znači, ceo govor ima dramatizacije iz 30-ih. Zanimljivo kako ljudi u školi ne uče o tome, recimo. O opresivnom pritisku britanske monarhije koje polako dovodi brodove na obale i polako dovodi vojnike u garnizone i kao u kom trenutku ćemo da reagujemo. I bukvalno je govor o tome. Kada ćemo? Jer smo mi već sada u ratu. Mislim, rat u tom kontekstu. I to je ono, opet dotiče se nečega o čemu smo možda diskutovali. To znam da smo diskutovali, ne znam da smo diskutovali javno ili kako god, a to je da nekako ljudi koji dođu u Sjedinjene Države imaju drugačiju ideju o tome kako ta zemlja treba da bude i šta ta zemlja jeste, koji je duh te zemlje, za razliku od ljudi koji žive ovde već generacijama.
I mislim da je on razlog zašto je eksperiment kakav god daje i dalje funkcioniše i dalje ima, ili i dalje ima potencijal, je zato što mislim da ljudi koji dođu sa strane nastavljaju tu tradiciju slobodarskog duha i razbijaju potencijalnu učmalost koja se neminovno javlja u jednostavno razvoju institucija, kako god, znači bureaucracy creep, government overreach, šta god. I jako je zanimljivo kako vreme prolazi da se i meni formiraju neki stavovi gde shvatam da pogotovo što mi dolazimo iz sredine u kojoj smo živjeli u autoritativnim režimima i ne možeš da se ne osvrneš kada vidiš simptome sindroma pre nego što je još ceo sindrom nastupio, a da se ne zapitaš zašto ovi drugi ljudi to ne vide, ali vjerojatno zato što nisu imali previše iskustva sa tim. Tako da, na kraju sam ogledao i prespavanje sinoć, zadnji deo Hamiltona. Zanimljivo je da si spomenuo sve to, jer to je druga stvar u kojoj sam hteo da pišem. I dobro, reći ti sad koje su mi razmišljenja. Venkatesh Rao je, mislim, pre 3-4 godine pisao, uvek se sve svede na Venkatesh Rao, pisao je o različitim tipovima lidera ili vođa. Jedni su lavovi, drugi su lisice. Oba su ti potrebna u datim trenucima. Arhetipski primer, da uzmemo srpsku istoriju, lava je Karađorđe Petrović, koji je visok, markantan, snažan, napad na Turke. U trenutku oslobodilačkih ratova Srbije protiv Otomanskog carstva to nije bio dobar pristup, tako da je to propalo, ali onda njega nasledila lisica Obrenović, koji je onako dogovori, moralno ambivalentan, malo sa Turcima, malo protiv Turaka i na kraju dobiješ ono što hoćeš. Amerika imala tu sreću da u njihovoj istoriji ima i lava i lisicu u istom paketu. Washington je bio lav, Hamilton je bio lisica, gde je Washington bio visok, markantan vojskovođa, trebalo je u tom trenutku vojska, ali kada su dobili svoju slobodu, došli su Jefferson i Hamilton, su dve lisice, na primer, koji su onako moralno ambivalentni, trange-frange, dogovori iza zatvorenih vrata, ne znaš tačno šta se dešava, ali dobiješ ono što hoćeš. I na čast Amerikancima, oni slave jedne i druge. Na sram Srba, oni, mislim, Karađorđeviće su zbacili, a Obrenoviće su bacili sa balkona, dvora i dalje pljuju po njima. Tako da nemaš jasan stav ni prema jednoj ni prema drugoj dinastiji, tako da na Srbiju kao gledam na... Monarhija, dobro, i to je jedna velika razlika, da. Ali... ono što je dobra stvar vezana za srpske monarhije je što su svi oni bili svinjari i trgovci do pre 100 godina, tako da nema nekog privida velikih dinastija koje imaju evropske dinastije, znači nemaju nekog dodira sa kraljicom Viktorijom, sve do, mislim, posljednjih Karađorđevića koji preko grčke kraljice trala. Tako da je to u stvari dobra stvar, oni su mnogo monarhije koje su mnogo bliže narodu, u tom smislu su više kao srednjevekovne monarhije gde znaš ko je bio, ko je gajio svinje, a bio je jako dobar u tome i onda su ga ljudi izabrali da bude vladar. Tako da je to bila dobra stvar vezana za srpske dinastije, ima dosta loših stvari. Ali da, mislim, na Srbiju kao, gledam kao na zemlju koja je odbacila oba ta modela i ajde da pljujemo i po jednima i po drugima. Ono što mi se čini sada da se dešava, generalno u Americi u javnom diskursu, je da i oni odbacuju i lavove i lisice, a ne, jedne zato što smo protiv hipermaskulinizacije, hoćemo feminiziranije društvo, mirnije društvo, pacifističko društvo, dakle lavovi ispadaju, a drugo je zato što smo moralni čistunci i hoćemo da sve bude otvoreno i posipamo se pepelom za sva nedela koje su u naše ime počinili svi u svakom trenutku i svuda, tako da i lisice i njihova moralna ambivalentnost i dogovori za zatvorenih vrata i to otpada. I šta ti onda ostaje? Ne daje se ni jedan model koji je zamena za to, osim hiperlevičarskih modela, mislim, komunizma i centralne uprave ili hiperdestinačarskih modela tiranije. Tako da mislim da nisam još razmišljao o tome, o četiri kvadranta, ali to je model, čini mi se, četiri kvadranta gde imaš lavove, lisice, Staljina i Hitlera.
To su izbori. I onda ako kažeš, ok, nećemo imati ni jedne ni druge, šta ti ostaje? To je problem. Ali kažem, još uvijek je nedopečeno, nisam još počeo da pišem o tome, ali svakako razmišljam o tome. Jako je zanimljivo. S obzirom da ono, mislim, ja smo se vidjeli ranije ove nedelje, nismo nešto mnogo pričali, tako da zanimljivo kad se jave momenti paralela, jer sam ja bukvalno pre neki dan upao i ovo se možda samo lateralno tiče toga čemu si ti konkretno da razmišljaš, pogotovo što i to dalje razvijaš, ali ovaj, s obzirom da igramo, upao sam, što verujem da si imao iskustva s tim, ono, u Zečju rupu, ili kako već, Wikipedia članaka. Jer ono, bilo je jutro, popiješ kafu i onako, nemaš nešto mnogo pritiska i onda tako je nekak... A s obzirom da igramo Twilight Struggle, vidim da će ovo biti duža epizoda. I tema Hladnog rata, samim tim ti je nekako prijemčivija, zanimljivija, želiš malo i da čitaš o tome. Znači, cijela rupa je krenula sa Hladnim ratom, sa Nixonom, sa Kissingerom, još jedan Lav i Lisica, i sa cijelom tom spoljnopolitičkom igrom, da bi onda došlo do Kominterne, da bi došlo do Kominforme, da bi došlo do kraja Drugog svjetskog rata, Jugoslavije, pokreta nesvrstanih, da bi onda preraslo u kopanje po dinastijama u Srbiji, kraljevini Srba, Hrvata, Slovenci, Jugoslaviji, i na kraju ono, početak Prvog svjetskog rata i stvari paralela koju sam htio da povučem je, znači, čitao sam, mislim, naravno sad učiš stvari iz istorije, ponovo ih učiš, pa ih kontekstualizuješ, ali mi je zanimljivo bilo paralela u domenu toga da, jer ono, Živojin Mišić, znači, ne znam, zanimljivo kako se on svrstava u domenu generala, generalno istorijski, ali na osnovu, mislim, značajnosti učinka trenutka istorijskog i količine vojnih situacija u kojima se našao, definitivno spada, mislim, u naše najveće, balkanske najveće, a pitanje vjerojatno je evropski, svjetski, s obzirom da je čovjek prošao kroz rusko-turski rat, balkanske rateve i prvi svjetski rat. A zašto mi to bilo zanimljivo? Zato što, mislim, kao što svi znaju, ono, prvih nekoliko bitaka u Prvom svjetskom ratu su bile pobede saveznika, s obzirom da su Austrijanci, sa manje Nemaca, više Austrijanaca, odlučili da invaziraju Srbiju, mislim, preko Kolubare, Cera, znači ne kroz Vojvodinu, i što u cijeloj toj priči u stvari, znači, jedna imperija, znači jedno carstvo, Austro-Ugarska, koja je imala nešto previše ratnog iskustva skoro, dolazi da zgazi jednu malu neorganizovanu zemlju koja je ratovala zadnjih 40 godina, s obzirom da su se teritorije oslobađale i širile. I onda je ta paralela bila vrlo zanimljiva s obzirom na ono što se desilo letos u Afganistanu, u smislu da imaš jednu imperiju koja, ili barem, naravno, meku imperiju, kako god, ne zove kako god hoće, ali jeste imperija, i naravno, znači, postojanje sad tu, ali čitav point je bilo o tome kako nedostatak iskustva u određenom domenu te dovodi u situaciju da praviš velike greške u proceni, što te i tekako može koštati života, kao što je bilo obe ove situacije, ali generalno, znaš, mislim, to može da se sve, ta paralela može se povući na ono svakodnevnu stvar, da je, ako nisi na floru duže od par nedelja i vrati se na flor, odjednom počeš da sumnjaš u svoje odluke, da li ovom pacijentu treba fluidi ili mu treba lasik, se razumeš, tako neke ono bazične stvari. Uglavnom, kontinuirano izlaganje stvarnosti u domenu prakse je neophodno zato što ono, intelektualne konverzacije iz fotelja, pokušam da prevedem izraz, često mogu da budu pogubne, i problematično je što ljudi koji vode te konverzacije su često vrlo inteligentni, rečiti i slatko reči, i sam ti mogu da organizuju velike količine ljudi koji također nemaju iskustva niti tačnih ideja o tome kako stvari treba da budu, ili kako stvari jesu, a to onda može dovesti do ponašanja na nivou čitavih grupacija, populacija koje mogu biti pogubna, misle da neki način zatvaraju krug o ovome u čemu si na neki način hteo da pričaš. A delimično otvaraju novi krug. Tu mogu sad da ubacim Taleba i njegovu diskusiju o apsortivnoj barijeri. Odnosno, ako imaš veliku imperiju koja nema iskustva, nemaš iskustva da uradiš negativnu selekciju
loših članova kolektiva, tako da napreduju oni koji su, to što si rekao, prave dobre PowerPoint prezentacije, slatkorečivi su, imaju dobru priču, ali ako nemaju iskustvo koje će da ih izbaci iz miksa, mogu da naprave veliki problem. I mislim da je to ono što se desilo, se vratimo na pandemiju, ono što se desilo sa velikim međunarodnim institucijama, da one nisu testirane od epidemije velikih boginja, verovatno, nisu testirane nekim problemom ove veličine. Ebola jeste bila problem, ali mnogo manji, koji je uglavnom američka vojska sredila i američki vojni lekari, a ne Svjetska zdravstvena organizacija i CDC nije imao tu puno uloge. Tako da kada su došli do toga da moraju da donose odluke i moraju da donose brze odluke, oni su, siguran sam, pravili PowerPoint prezentacije i 20 tačaka na jednom slajdu, zašto je dobro, zašto nije dobro, i upleli su se u sobstveni sofizam i nisu videli voz koji leti ka njima. I to važi generalno za većinu velikih institucija. Mislim, samo da odam primjer, ono, kružio po internetu, ono, plan za dan D i plan za organizaciju afganistanskog društva, oba od strane američke vojske. Jedan vrlo jednostavno tri crte koju je, mislim, ishod je bio kao planiran, a drugi je doveo do potpunog nerazumevanja stanja stvari i kolapsa. Da, još jedan primjer je ovaj Challenger katastrofa, mislim da je bio Challenger, gde su se opet upleli u sobstvene PowerPoint prezentacije, a nisu verovali fizičarima koji su im rekli, ne čekajte, ovo nije testirano na niskim temperaturama, nismo sigurni da će ovaj oprsten da izdrži tu hladnoću, ne možemo da garantujemo, treba da zaustavimo lanciranje. A onda su došli ljudi koji su se brinuli o optici toga da se već drugi, treći put odlaže lanciranje šatla i kako će to da izgleda i da li imate dokaza da šteti, tako da su rekli, i on su oni viši nivoji koji nisu bili direktno na terenu i verovatno nikad nisu držali u ruci te prstenove, su rekli neka poleti. I to je bio ono kraj svemirskog programa u neku ruku. I mislim da se provejava možda jedan jedan motiv, da tako kažem, kroz sve ovo, a možda otvori i razgovore na druge teme gde se opet mogu povući paralela, a to je jednostavno taj sve rastući upliv birokrata u donošenje odluka, pogotovo velikih organizacija, gde ljudi bez mnogo iskustva, ali sa dodeljenom pozicijom, i opet, nema nikakvog ličnog krivenja, mislim, svako individuo, ali jednostavno postupa u skladu sa posticajima u kojima funkcioniš i u skladu od očekivanja. Ako se postavi na poziciju da nemaš mnogo iskustva, da treba doneseš odluku, donećeš odluku čak i kada ta odluka možda nije dobra, ili nećeš donositi odluku. Mislim, različno ono je koliko sa komiteta neophodno da bi doneo bilo kakvu odluku na određenim radnim mestima, da bi promenio nešto što je očigledno jednostavno rešenje, ali treba postići konsenzus, treba svi da se uključu u konverzaciju, onda ljudi koji možda i nisu toliko orni, željni nekog mukotrpnog rada, žele da izmisle sebi svrhu na poslu, izmišljaju tako tim što upadaju te konverzacije i diskusije koje ne vode nikuda, i onda na neki način usporavaju proseku i smanjuju efikasnost čitave ljudske organizacije. Do toga mi znamo što ono podatke je, mislim, nakon na Twitteru skoro okačio, ono, na njihovom univerzitetu, koliko je ono, administratora bilo uplivalo, a broj studenta je dalje isti i svi profit. Mislim, ili priča o zdravstvu ovde, znači da ono, neprijatna konverzacija koja treba se voditi do veliki razlog za otvaranje novih radnih mesta u Sjedinjenim Državama, ja su u različite pozicije koje su u zdravstvu ili vezane za zdravstvo, ali u isto vrijeme te pozicije tako kako doprinose troškovima zdravstva, koje je jedan veliki problem, i onda se postavlja pitanje da li rešavaš problem ili samo stvaraš nove probleme, pogotovo kada dolaziš u situaciju da neko ko nikada nije imao iskustvo sa viđenjem pacijenata, tebi diktira tome kako ti treba da viđaš pacijenta.
To je pitanje veličine. Mislim da neke stvari ne mogu da postanu prevelike. Mogu ti reći iz ličnog iskustva, prešavši iz organizacije koja ima preko 10.000 zaposlenih, u organizaciji koja ima 22 zaposlena, da je brzina donošenja odluka i brzina završavanja stvari nekoliko redova veličine veća u manjoj organizaciji. Što može biti dobro i loše, ako imaš organizaciju koja ne mora da se brzo menja u zavisnosti od uslova sredine, onda je u redu imati veliku organizaciju. Pada mi na pamet, ne znam, IRS, američki, poreska služba ili Social Security, njihova socijalna služba, ne znam kako bih opisao. Mislim, to je u neku ruku ok, u drugu ruku možeš da kažeš da poreski sistem je ovoliko arhaičan i kompleksan, baš zato što je ta organizacija tolika i ne bi bilo loše kad bi se smanjilo da svi možemo svoje poreske izveštaje da stavimo na jedan list papira, a ne stoji nešto strana koliko je potrebno. Mislim da veličina, generalno sam protiv veličine, jer veličina unosi dosta neefikasnosti, ali nije čak to ni dobra vrsta neefikasnosti, da imaš neku rezervu da može da se prilagodiš situaciji, nego ti smanjuje ti stepene slobode, veličina. Tako da ne znam u kojoj situaciji i zašto dolazi do baloniranja sistema, odnosno to ima veze i sa geografijom. Do baloniranja zdravstvenog sistema je došlo zato što je federalna vlada unela sve više i više propisa. Više propisa znači više ljudi koji moraju da vode računa o tome da se ti propisi poštuju, tako da dolazi do sve više i više administratora i u nekom trenutku su ti potrebni administratori koji će voditi računa o administratorima i to postane samoodrživi sistem čija funkcija nama kao ljudima na terenu, tebi sada, meni do pre mjesec, dva, nije baš najjasnija. I mislim da je slična stvar sa većinom ljudskih delatnosti, bar u Americi. Ne znam koji je izgovor Srbiji za veličinu srpske državne administracije, pošto geografija svakako nije. Srpska državna administracija ne bi trebala da bude veća od administracije grada New Yorka, recimo, koja ima mnogo veću privredu od cele Srbije. Ne znam odgovor na to pitanje, ali mislim da treba privodim u kraju, kako si rekao, barijera apsorpcije, mislim da je to ključna stvar. Znači, u trenutku kada ljudi se isključe od kontinuirane interakcije sa stvarnošću, lako mogu da dovedu sebe u situaciju, lako mogu sebe da ubede da je stvarnost nešto što ona nije, i to ne njihovom krivicom, nego jednostavno odvojenim stepenima od stvarnosti, i na kraju uplitanjem u politiku unutar hijerarhije. Mislim, jednostavno stvari postanu mnogo više stvarnost postane mnogo više društvenija, a ljudi su svakako skloni subjektivnim interpretacijama stvarnosti, te samim tim je teže doneti praktične, pragmatične odluke i lakše ubediti sebe da je stvarnost nešto što nije, ili da stvari, načina koje su one sada i u smeru u kojem idu, su dobre po pojedinca i po čitavo društvo. Ono kako bih završio, samo da primetim, i dobar primer kako ljudi treba da razmišljaju o apsorpcijnim barijerama, ne postoji puno profesionalnih igrača ruskog ruleta, jer ruski rulet ima jednu jako dobru apsorpcijnu barijeru, gde ako si dovoljno glup da budeš profesionalni igrač ruskog ruleta, nećeš to biti dovoljno dugo da bilo ko primeti da postoje profesionalci u toj igri. Ali zato postoji puno profesionalnih prodavaca magle, jer prodavanje magle nema nikakvu apsorptivnu barijeru i uvek ćeš naći ovcu koja će kupiti tvoje PowerPoint prezentacije i tvoj slide deck o optimalnoj organizaciji firme ili tome kako zaraditi na kriptovalutama i ostalim Ponzi schemama.
Okay, sad, da, rekli smo, ne, rekli smo da za završimo licenciju za samo, samo posluhom još jednu stvar, opet ne želim da tupim u COVID, ali jeste možda relevantno u smislu da dolazim u situaciju, ovo me podsjeća, razumeš, na ono gde jednostavno da bi s obzirom na rastuću kompleksnost tehnologija kojima se služimo da interagujemo sa stvarnošću, interpretiramo stvarnost i trudimo se da razumemo stvarnost, količina znanja neophodna da individua može da razume ne samo kako te tehnologije rade, nego da i ona interaguje sa njima dovoljno da može da razume šta izlazi iz toga. I znam da je ovo previše abstraktno, ali ući ću na konkretan primjer. Dolaziš u situaciju da jedna osoba ne može da sadrži svo to znanje i jednostavno podela rade nešto što postoji već dugo vreme, ali kada pitanje interpretacije stvarnosti u određenim domenima postane vrlo javno pitanje, tiče se svake osobe sa bilo kakvom pozadinom, ljudi počinju sa različitih startnih pozicija i onda u stvari kanali koji distribuiraju informacije koje treba da parsiraju šta je parsiranje, nije srpska reč. Šta je istina, šta nije istina. Distribucija je diskutabilna. Da. Šta je stvarnost. Dolaziš u situaciju da ljudi mogu biti vrlo neinformisani, a u isto vreme vrlo ubeđeni u istinitost svog viđenja stvarnosti. Sad dođem na konkretan primer. Živimo u situaciju u kojoj posjedovanje znanja o tehnikama molekularne biologije i čak sada sofisticiranije, znači ono, i ćelijske biologije i da nešto im dalje. Znači svuda gde je biologija sada evoluirala, mislim da sada ti čak imaš ono, ljudi koji su u samim domenima istraživanja, pa sad izlaze nove metodologije koje tek sad se trudimo da razumemo, mislim, ono, RNA-seq i to sve i kako uopšte to može da se integriše u nešto što uopšte može da doprinese boljem znanju u svetu, da ne topim u tom smeru, ali treba da imaš takvo znanje, treba da imaš znanje o društvenim pojavama i o tome kako individue se organizuju na manjim nivoima, većim nivoima, kako se informacije prenose, kako se dezinformacije prenose, da bi mogao da znaš kako da voješ javno zdravstvenu politiku. Uglavnom dolazim u situaciju gde ovo mi tekako podsjeća to, mislim šta me postaklo da pokrenem ove deo razgovore, to što ti sada, a mislim da su tebi prijatelji, članovi porodice slali i meni isto Facebook postovi, šta ti ja znam, koji sebi sadrži veliku količinu žargona koji nije netačan sam po sebi, znači sve te stvari postoje, ali način koji je strukturiran i onda kad ti uzmeš korak unazad i kreneš da čitaš to, a isključujući sve svoje pređašnje znanje, trudeći se da se primiraš to jednostavno kako bi meni ovo zvučalo da ne znam ništa o ovome, u fazonu si, pa da, znači meni bi ovo delalo kao da ovaj po znacima navoda prodavac magle zna o čemu priča i da ovo totalno ima smisla da će ova vakcina da izmeni genetski kod zato što la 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 la. Tako da, da, i ne znam šta je rešenje, zato što sofista je uvek bilo, uvek će biti, ali čini mi se sada više nego ikada, s obzirom na jednostavno objektivno gledano povećani pool znanja, smo u situaciji više nego ikada da imamo ljude koji mogu da služiti se žargonom i slatkorečivošću i tekako komuniciraju dezinformacije, a pritom možda ni oni sami ne znajući da oni, i to je ono, kad ti u ovom trenutku kreneš da ne samo konzumiraš i procesiraš, nego onda i produkuješ i eksprimiraš, mislim, daleko od toga da u nauci nema ljudi koji rade sve to isto, mislim, to je ljudska sklonost na neki način, samo je opseg u kojima praviš grešku u razmišljanju i posmatranju uži ili širi. Ali kada to postaje nešto što se tiče svih nas, to me samo malo obeshrabruje u domenu dalje organizacije ljudske civilizacije i da li je ovo najbolje što možemo i da li je ovo stupanj u kome se vodi javna diskusija i kako će se voditi javna diskusija u budućnosti i da li smo ikada i bili bolji od toga i da je bilo kakva ideja o ekspertima koji znaju o čemu pričaju i institucijama koje znaju šta rade samo privid i da su stvari od uvek bile, mislim, dezorganizovani i ljudi od uvek bili dezinformisani, neinformisani. Ili je sada, s obzirom na infrastrukturu, širanje informacije i algoritme koje amplifikuju određene stvari koje amplifikuju, se nalazimo u nekom novoj stvarnosti, novoj sadašnjosti i pitanje u kom smjeru to može da ide, a da poboljšamo efikasnost i istinitost
ljudskih organizacija u budućnosti? Mislim da je veliki, postavio si pitanje da li ćemo se vratiti u normalan diskurs, da li ćemo moći da, da li ga bi... Mislim da smo sad u situaciji neposredno nakon, slično je onoj koja je bila neposredno nakon masovnog širenja štamparija, gde ti, ne znam, u 18. početkom 19. veka imao si gomilu ljudi koji su štampili pamflete o svemu i svačemu, nisi imao zvanično novine, ili ako si ih imao, nije bilo toliko velike razlike između nekog dnevnog lista i nekog pamfleta koji je širio dezinformacije, ali je bilo potrebno vek i po da se isprofiliše profesija profesionalnog novinara. Znači u 18. veku nije bilo profesionalnih novinara, u 19. veku su počeli da se naziru i sada ima ljudi koji su profesionalni novinari. Mislim da situacija sa društvenim mrežama i sa ovim bržim širenjem individualnih paketa mišljenja, to je bez presedana do sada u ljudskoj istoriji, i mislim da će biti potrebno dosta vremena, sad da li dosta uporedivo sa tih vek i po za novinarstvo ili će se stvari malo ubrzati, ne znam. Možda se neće desiti za naših života, ali će se u nekom trenutku isprofilisati nešto drugo što će napraviti neki smisao od toga sve dok neka druga tehnologija ne zameni sve to. Mislim da ti nekome u, ne znam, 1700 i neke da počneš da pričaš o fotoreporterima i novinarima i intervjuima profesionalnim, to je, ne znam da li bi oni uopšte imali mentalne modele da to zamisle, i svakako ne bi mogli da pričaju o tome. Slično tome ja sigurno ne mogu da zamislim kako će to izgledati za 20, 30, 50 godina, ali prilično sam siguran da će se nešto napraviti od ove primordijalne supe tweetova. I samo hoću, mislim, da se malo ogradim u smislu da me pogrešno shvatiš, daleko toga da mislim da je istina apsolutna i da naše viđenje stvarnosti u nekom domenu može i da priđe apsolutno viđenje istine. Ako gledaš istorijski, svaki novi iskorak u domenu saznanja o svetu oko nas, da li pričamo o fizici, prirodi generalno ili, mislim, drugim aspektima, je bio samo malo manje pogrešno razumevanje procesa i stvari, ali i dalje ono samo delić jedne sve veće slagalice koju svi otkrivamo. Tako da daleko toga da kada pričamo o istini i informacijama, da trenutni modeli viđenja stvari, razumevanja stvarnosti kao takve, čak i u domenu biologije, imunologije, medicine, neće se smatrati zastarelim, arhaičnim, barbarskim, nadam se, decenijama od sada, jer ako se ne budu, znači da je nešto krenulo mnogo pogrešno. Ali ono što je bitno je da bez obzira na to i dalje možemo i tekako da razlučimo nešto što je najbolja moguća ideja o tome kako stvari jesu, i da postoji čitava distribucija, već se služim tom rečju, ideja koje su lošije, i da možemo da kažemo da su neke ideje nešto lošije, ali da su neke ideje mnogo, mnogo lošije, i da neke ideje su definitivno neistinite. Tako da sa time bih samo to zatvorio.